să se aducă pațetiu. Evangelizacija je mod, jer ovaj, možda se opustio i uživao sam u ovom slavljenju, samo se menjaju grupe, samo izlaze ljudi i samo upijam, tako da hvala vam što služite Bogu i hvala vam što svoje vreme dajete. I ja sam Rajnić Borislav i dolazim iz Novog Sada, 88 godište i imam ženu, dvoje dece, čerku i sina, čerka 8 godina, sin 5 godina. Odrastao sam u normalnoj, prosečnoj srpskoj porodici, što se kaže radnička klasa. Ono što se sećam u mladosti, da me je stalno pratilo ta neka selitba, stalno smo menjali mesto boravka. Tako da, nikad nismo bili statični negde, odnosno smo nešto iznemljivali i išli tako i u razne delove grada, gde smo na Telepu, gde smo u Petrovaradinu, sad smo malo, sad smo tamo. Ali je okej. Okay. I znam da sam 1991. sa Telepa se doselio na Bulevar Oslobođenja tu u Novom Sadu. I tu sam već četvrti razred, tu sam već neko novo društvo, neki novi ljudi. I već tada, u petom razredu, ja dolazim u dodir sa raznim substancama, tim lekovima, alkoholom, cigaretama i svim tim što je bilo u tom momentu da se nađe tamo. Tako da, to neko moje odrastanje i te grupe ljudi je, odnosno mojih drugara i vršnjaka, na neki način se sve to zahvatilo. Retko ko je da nije bio, ajde da kažemo tako, u nekom problemu i okej, okay, to su ono godine nemaština, 91. ljudi ono krpe kraj s krajem i to tako i traje, i traje, i traje, ono baš je bilo teško vreme za život, ono, ne znam da li je ono od nas 20, ono, što mogu da se setim, da li je njih, ono troje, mogu da kažem, su imali neki financijski obezbeđen život, ajde tako da kažem. I tako da, tu se već razbijamo u neke ličnosti u koje ne treba da budemo, tako da politika tog vremena, ispiranje mozga, mržnja prema drugim ljudima, tako da ja već sa 18 godina, na primjer, već odlazim da se učlanim u stranku, opoziciju koja je bila tada vladajuća, to je, ja sam ono, zacrtao neke stvari. I sa 17 godina već postajem intervenski ovisnik, tako da smo već duboko, duboko u problemu. Pokušavam da se čupam, odlazim u vojsku, prijavljam se, ajde, reko, pomoći će mi to sa 19 godina, tako da su me tamo, ono, posle par meseci izbacili iz vojske, posle sam išao na dosluženje i to tako traje, to samo neki, ono, problemi i non stop neke povrede, non stop neki, nikako nemam mir, nemam život normalan, non stop ono bolnica, non stop ono situacije neke, non stop ono na ulici, problemi policija i šta ti već taj život što ti donosi. Tako da, dosta sam vidio ovde mladih ljudi i znam ja da ste većina vas iz hrišćanskih porodica i to, ali ja, dobro je što i ovo govorim ovde, jer naška i danas niko nije toliko zaštićen od toga ako se ne uvati Hrista. I znaš, to ne bira, ono, stvarno reč Božja kaže da đavo ide oko nas kao ričući lav i da gleda koga će da proždere. I tako da sam ja već i u vojci tamo nalazim isto društvo i tamo isto to radimo. Jedino što me je čupalo to je što sam rano krenuo da se bavim sportom i nekako uvek me je to držalo da baš ono ne potonem, ono, do dna što se kaže, ali već sa 25 godina me je toliko preuzela droga da više nisam vladao sobom i počeo sam bukvalno da umirem, da uveravam, da nije mi bilo bitno ono da li će me neko, da li sam se, ne znam s kim sam, kome sam se više zamerio, da li će me neko sačekati, udariti šipkom po glavi ili nešto tako da mi neko nešto da se desi. Ništa me više nije zanimalo, ono, nisam imao više života u sebi, da li sam urađen, nisam urađen, da li sam, ono, ništa mi ne znači, ono, umreću i to je to. I onda, u jednom momentu sam u gradu sreo druga jedna koji je
isto bio u problemu i on meni priča, ej, ali ima čoveče nade, ono, ima rešenje, ja vidim sad na njemu da je on normalan, čekaj sad, šta ti meni pričaš, ono, ali ide priča pored toga, ej, ali ja, Bog će ti pomoći, dobro, dobro, stane ti, ono, super ti to što meni pričaš, ali ta priča Bogu, to mi baš ovako nešto i ne prolazi. Ali jedna bitna stvar što sam zaboravio da kažem je da sa 16 godina i imao sam prilike da mi dođe u ruke jedna knjiga koja se zove 19 godina, tamo je koju je napisao Aca Nikolić. I to je meni bilo sve fascinantno, taj život njegov i to, ono, čak sam se poistovetio sa nekom osobom koja je i na neki način i teže živjela od mene. I onda kad je došao taj moment da priča o Bogu, ja tu sam stao, to mi ne treba. Sa 26 godina ulazim u raskršće, pošto je bilo već ono kraj, ili ću da umrem, ili ću da živim, imao sam jedan jak overdoz gdje sam jedno ostao živ. Ništa, spakovao sam se, otišao kod ljudi, ono, tražio pomoć. Oni su mi stvarno pomogli, ono, nisam imao para, nisam imao ono, uslova uopšte da... Oni su mi stvarno izašli u susret, primili su me u taj program i sa... Posle već jedno, dva dana ja onako u krizi, ostavio cigare, ostavio, mislim, ono, ne možeš tamo to da, i da te uneseš i da hoćeš. I ovaj, dolazi jedan propovednik i propoveda iz Božje reči, ja ono, sedim tako, slušam njega, ono, ni ne čujem ništa, priča. I poziva na molitvu posle toga i meni drugar koji je bio tada tu pored mene, on kaže ajde, nek se moli čovjek za tebe, ono, šta, ajde, nek se moli za mene. Ja izađem tako ispred, ono sam pogubljen, ono u krizi to i on uzme, čovjek stavi ruke na mene i krene da se moli. U tom momentu ja sam se sastavio sa nebom, to je nevjerovatno iskustvo, bilo nadprirodno iskustvo, ono, ja sam, bukvalno je, ono, taj teret u tom momentu od mene krenuo da odlazi, to više niko nije mogao da me ubedi da nešto ne postoji, ono. Ja sam bio iz pozadine kakve sam bio, ali stvarno Boga nisam tražio, niti sam poznavao reč, niti sam ono, čuo nekad za to. Ono. Znao sam samo kako se slavi slava i znao sam kako neke stvari treba uraditi, neke ono, obrede, ali nikada nisam ovaj, pročitao, pomolio se ili pričao tome. Ali u tom momentu dolazi sila. I, ovaj, i uhvatila je mene i od tog momenta više nikad nisam ostao isti. Prošlo je 17 godina. Završio sam taj program. Posle toga sam se zaposlio, krenuo sam da tražim posao, moram da krenem da živim, moram da izdajem stan, moram da uđem u društvo normalan, jer ja nisam znao da radim, mislim, normalno, kod drugi ljudi, ono, radili smo se neke druge stvari koje ovaj, normalni ljudi ne rade, da bi došli do para i tako. I, nekako, još dok sam bio u tom programu, Bog mi je već tada davao obećanja, već mi je tada dogovorio. Ja sam, na primjer, čitao petu knjigu Mojsijevu, gdje sam ja ono doživio Boga na jedan način da će on stvarno da se brine od meni, da će on meni stvarno da me vodi kroz život, da to nije samo kraj kad ja završim taj program, da ja više neću biti sam, da ja imam uvijek neko ko je sa mnom, da ja znam da je on sa mnom, da ja znam da je ovaj sila Božja u meni. I vratio sam se u atmosferu kuće, ono, gdje se sve raspada, gdje ono, otpada mi plafon i ovaj, okolnosti su da okrenem jedan telefon i da se vratim na stari put, ali odupro sam se svemu tome i stvarno sam u tom momentu klekao dole na kolena i zazivao sam od Boga. I rekao sam, Bože, molim te, iščupaj iz ove situacije. Molim te, Bože, znam šta prošlo si me sve provela za ovih godinu i pol dana dok sam bio tamo u programu, ja znam da i ovo ćeš mi dati sada dalje, da mogu da idem. Tako da ubrzo je došao posao, ubrzo posle godine, naravno ono, u crkvu sam krenuo odmah, priključio sam se u službu, nije mi bilo ono bitno šta god je trebalo, radio sam na čistim vecima, bilo šta, ono, samo sam htio tu da budem. Ostao sam da volontiram u tom programu, htio sam stvarno da dam se, ono što sam dobio, da dam drugim ljudima. I ostao sam tu uz taj program, stvarno ono, služio sam i tamo, krenuo sam da služim u crkvi, posle godinu dana u crkvi sam upoznao sadašnju ženu, ona je završila ženski rekapitulacioni program, tako da smo mi ovaj, se upoznali, krenuo se družimo i onda je to prešlo u brak, onda sam rekao imam sa troje dece, tako da danas ovo što mi je Bog dao i ovaj život koji ja živim, ma nikad se ne bi vratio na ono staro. Znate, ono, piše u Bibliji, ja ne zaboravljam ono što je iza mene, ali se istrušam kad onim što je ispred mene ne bih li dohvatio na ono na što me Bog pozvao.
I danas i supruga i ja intenzivno služimo u širenju Kraljevstva nebeskog. I toliko sam Bogu zahvalan što sam zdrav, što mogu da pomognem drugim ljudima, što su mi deca zdrava, što mi je sve blagoslovljeno. Evo, kad sam se oženio, iznajmili smo neki mali stan tamo u jednom delu Novog Sada i krenuo sam, teo sam da radim nešto privatno, ono nisam mogao. Nego sam krenuo da radim, naišao sam na blok. Odmah me provere i aj ti, nisi siguran ovde. I onda mi je malo to i ovako smetalo i onda sam krenuo privatno da radim kao stolar sam teo. Ono, bez bušilice, bez ničega, bez para, bez bilo čega, ali sam stvarno verao u Bogu, imao sam obećanje od njega i krenuo sam u to, tako da vrlo brzo sam skupio neki alat, vrlo brzo sam krenuo da radim ono, tako neke plakarčice, kuhinjice. Danas, evo, bavim se već time jedno 12 godina, imamo ozbiljnu firmu, ozbiljne klijente, imamo mašine sve kupljene, sve mi je Bog dao. Sve mi je Bog dao, ali ja sam moje srce dao njemu. Ja... Organizujem se vremenom, ovdje ću sad već polako da završavam, ali ona poruka koju hoću da ostane među mladima, znači, bukvalno, gledajte na ono što je ispred vas, šta Bog može da vam da. I čujte ovo neko svjetočanstvo nekoga da govori. Nemojte ni da probate, nemojte ni da idete u takvo društvo. Nemojte da mislite da će neko biti ono bitan ako se večeras napio i potukao u gradu i ne znam šta uradio ili je zapalio cigaru ili... To su zamke i to stvarno... Ja sam puno prijatelja sahranio. Jako puno sam prijatelja sahranio. Ja sam video samo u tom programu četiri prijatelje su mi umrli, posle završenog programa, zato što nisu krenuli putem kojim su trebali da idu. Nego su mislili da je to sve ono prazna priča. Tako da, greh je opasna stvar i on ima silu da ubije i svojim očima sam vidio te stvari. Tako da, neću se zaustaviti u ovome što radim, neću se zaustaviti u ovome na što me je Bog pozvao. Da širim njegovo carstvo na ovoj zemlji, da pričam ljudima o njegovoj veličini, da pričam ljudima šta on može da uradi u ljudskim životima. Video sam iscenjene ljude, video sam oslobođene ljude, video sam kako bolest nestaje, video sam... Tako da, hvala vam što ste me saslušali i nek vas Bog sve blagoslovi i nastavite da služite Bogu i ja se stvarno evo uživam ovdje sa vama i... Idemo dalje u širenju Kraljevstva nebeskog, idemo dalje u osvajanju teritorije koje nam je Bog dao. Ja vas blagoslovim sve u Isusovo moćno ime. Amen.